ulizujemo tom glupanu i njegovoj glupavoj čerki do kraja naših života. Ne, Jago. Samo dok ne nađe glupavog muša, tad će nas proterati. Ili pogubiti. O, čekaj malo, Džafare. Šta ako ti budeš taj glupavi muž? Šta? Pazi, pazi. A ti oženiš princezu i... I onda ti postaješ sultan. Oženim malo gunđalo i postanem sultan. Ideja je dobra. Da, da, super. I onda mi bacimo taticu i čerkicu sa litice. Ja! Spijaš? Jago, sviđa mi se kako radi tvoj kvarni mali mozak. Hvala vam što koristite Chilling Letove za svoja putovanja. Ne ustajte dok se tepih potpuno ne zaustavi. Hvala vam. Doviđenja, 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 hvala. I šta kažeš novog, sen neverni Tomo? Baš si mi pokazao. A sad uvezi one tri želje. A da li me moje uši faraju? Tri? Imaš jednu manje! A, ne, ja u stvari nisam poželao da izađem iz pećine. To si sam uradio. Oh, zašto mi se čini da sam ispao ovca? U redu, bezobrazniče, ali nema više za džabe. Pošteno, znači tri želje. Da budu dobre. Šta bi ti poželao?